Lepa vest od pre desetak dana iz Niškog porodilišta je da je konačno dozvoljeno prisustvo oca porođaju. Kakve su reakcije mama na tu jednu lepu vest i da li je ona mogla da ih dočeka možda i ranije? I da li je obavezno prisustvo oca obuci pred sam odlazak na porođaj neophodna ili ih samo dodatno koči u konačnoj odluci da budu podrška ženama? To je samo jedan deo razgovora koji ću danas voditi sa Marijom Cvetković iz Udruženja porodične filharmonije iz Niša. Govorit ćemo i o nekim drugim stvarima vezanim za Niško porodilište, kako da sve to bude bolje, pre svega za porodilje. Marija, hvala vam što ste tu i kažite nam pred svega kakvi su utisci porodilje i žena uopšte na tu vest da je prisustvo oca porođaju konačno dozvoljeno i u Nišu. Hvala vama na pozivu pre svega. Što se tiče iskustva mama, odnosno njihovih utisaka o prisustvu tate na porođaju, utisci su različiti, moram da kažem. Postoje mame koje su jedva čekale da se ovo ponovo desi, jer kao što znamo, pre nego što je bila epidemija COVID-a, prisustvo oca porođaja je bilo dozvoljeno. Jedno vreme, nekih 2012. 13. se to plaćalo, pa onda nije, bilo je besplatno i tada su važile te mere, odnosno obavezno je bilo da tata prisustvuje nekim pripremnim časovima u domu zdravlja kako bi se on pripremio na dolazak bebi, na ono što ga čeka u porođajnoj sali. Meni je bio mnogo simpatičan jedan komentar jedne mame na tu vest. Svi su komentari uglavnom bili pozitivni, a jedna mama je napisala: mnogo mi pa treba u porođaju. Ali mislim da je neophodno i da je važno da žena u sebe ima nekoga u toj porođajnoj sali ko će, ako ništa drugo, držati za ruku i ko će biti dovoljno hrabar da, dok se lekari i babice bave porodiljom i bebom, da bude uz nju i da joj bude moralna podrška. I ovo jeste lepa vest i za one žene koje možda nisu za to i ne žele da imaju svog supruga na porođaju, ali da mogu svi da imaju izbor. Da to nije nešto što je zabranjeno, nego da svaka žena ima izbor i da može da odluči da li želi pored sebe da ima nekog ili će taj neko biti smetnja. E sad, Niš jeste drugi grad, koliko se meni čini, posle Beograda od većih gradova dozvolio to prisustvo. Sad, u Beogradu, koliko sam videla, u nekim porodilištima to može biti bilo ko kao podrška. Može biti dula, može biti mama, sestra ili suprug. U Nišu je to samo isključivo otac deteta. Da li mislite da je to neka dobra odluka? Da li bi možda bilo bolje da je ostavljena ta mogućnost da žena pored sebe može imati bilo koga kao svoju podršku? Pa za sada je ovo dobra odluka, jer smo do pre desetak dana imali da mama ide u porođajnu salu sama. Sada ima i taj izbor, kao što ste rekli. To je dobra stvar što možemo da biramo da li želimo ili ne želimo da prisustvuje otac porođaju. I sada mama ima taj izbor da izabere da li želi da njen suprug bude sa njom u sali ili ne. Kao što sam rekla, podrška na porođaju je jako važna i bilo bi dobro da mi u narednom nekom periodu proširimo taj. Kad kažem mi, mislim na nas kao nekoga ko može na neki način da utiče da se neke stvari menjuju na bolje, i mislim i na Niško porodilište, dakle da zajedničkim snagama dođemo do nekih rešenja koje su prihvatljiva u ovim uslovima u kojima sada se radi. Dakle, da se dozvoli i prisustvo sestre, mame, kume ili nekog trećeg lica. Zato što je to upravo, kao što ste rekli, da je ta jedna žena napisala šta će mi sad je on tamo, ali možda bi neka volela da pored sebe ima neku žensku osobu ili možda stručnu pomoć poput dule, koja bi stvarno možda na neki stručan ili stručni način pomogla na porođaju. To jeste nešto na čemu ćete raditi, to ćemo videti kasnije kako će biti. Mislim, dovoljno je da sad imamo taj izbor. Ono što je takođe kao neki problem izašlo nakon ove vesti jeste ono što se tiče žena koje su sada već u poodmakloj trudnoći. One na tu podršku supruga sada ne mogu da računaju zato što nije dovoljno da prođu tu obuku. Mislim, nama su se javljali žene kojima su supruzi već bili na prethodnom porođaju ili koji su već prošli neke druge obuke, možda nezvanične, koje nisu iz doma zdravlja, ali ni njima nije dozvoljeno sada da prisustvuju. To su uglavnom žene koje su 8. i 9. mesec trudnoće. Jel mislite da je ta obuka zaista neophodna kao uslov da se uđe u porodilište? To u Beogradu, na primjer, nije obavezno. Da li je i taj deo mogao da se reši na neki drugi način?
ja sam osoba od kompromisa, tako funkcionišem inače u životu i želim da čujem uvek i drugu stranu i da onda donesem zaključke. Ono što je meni iskustvo reklo i ono što sam čula od žena čiji su muževi bili prisutni u porodilištu jeste da je ne toliko neophodna, ali je ipak potrebna neka obuka i priprema oca za prisustvo porođaja. Jer ljudi reaguju na različite načine. To je jedna stresna, lepa, ali stresna situacija, naročito za tatu. Mama se nekako fokusira na sve ono što se dešava prilikom porođaja, a otac je tu neki spoljni element koji može da umjesto podrške pređe u nekog smetača, da tako kažem, i da ako nije dobro pripremljen za to što ga čeka na porođaju. Najbitnije je u stvari psihološka priprema oca za taj čin. Mm-hmm. Rađanje i podrške mami, jer on tu više nije najvažnija figura. On ceo treba da bude podrška svojoj supruzi u donošenju tog novog bića, odnosno novog života. Mm-hmm. A šta da rade sada žene koje nisu u mogućnosti da to, ili postoji, mislim, one će već da se porode, pa će sledeće trudnice već doći na red, da njihovi muževi mogu da završi. Ali imate neku poruku za njih da ih podržimo evo u ovim nekim posljednjim nedeljama trudnoće, a neće imati podršku pored sebe? Nama se jesu javljale žene sa tim problemom. To je frustrirajuće zaista, pogotovo ako znate da će za možda 10 ili 15 dana neko moći da prisustvuje porođaju, koja je samo malo kasnije od vas saznao da je trudan i malo kasnije od vas krenuo na tu obuku i suprug će prisustvovati obuci u domu zdravlja i bit će prisutan na porođaju. Mislim da tu je najvažnije da one budu hrabre i da ne dozvole, da se ne fokusiraju na taj negativni moment toga sad što njih može da sputava, nego da se fokusiraju na sve ono pozitivno što mogu da dobiju samim rađanjem. I da prenesu svoju pozitivnu energiju na dolazak tog novog bića i da tu usmere tu svoju pažnju. Jako mi je žao što zaista sad pokušavam da zamislim tu njihovu situaciju, da nešto jako, jako želiš i da dobiješ mogućnost da to može da se ostvari, ali da opet zbog nekih proceduralnih stvari ti izgubiš tu moć da bude onako kako si ti želao i planirao. Mm-hmm. To je baš onako, ume da bude frustrirajuće, naročito u tom periodu. Znate, trudnice su i mame koje tek rode, odnosno porodilje, su jako ranjive. I to je jedna tanana duša koja se tek susreće sa tim nekim novim ulogama, obavezama. To su sve lepe stvari, opet ponavljam. Neko će reći sad mame su razmažene, pa žene su rađale godinama unazad bez prisustva ovoga i onoga mimo porodilišta, ali hajde da ono što se desilo i krenuli smo unapred, hajde da koristimo sve te benefite koje nam je savremeno društvo pružilo. A ne da se stalno vraćamo na nešto kako su naše bake. Znate, ako pogledamo koja je bila stopa smrtnosti, na primjer, zato što su žene se porađale u štalama i bez pomoći medicinskog osoblja. Smrtnosti i beba i porodilja. Ne možemo se stalno vraćati unazad, pa nije tad bila epidurala, pa nisu tad bili prisutni očevi. Znači, ne možemo stalno tražiti neke izgovore da nam ne bude bolje, a postoje uslovi za to. Znači, mislim da videli smo da ljudi u porodilištu, odnosno u GAK-u, imaju sluha za ono što su potrebe žena i mislim da će i oni naći neki kompromis da i te mame ostvare svoju želju da im suprug bude prisutan na porođaju. Mm-hmm. Ja zaista verujem da će se to desiti. Jer u jednom periodu, 2016. ja mislim, su bili potrebni samo brisevi. Da otac uradi briseve, da je zdrav i mogao je da prisustvuje porođaju. Znači da ipak postoje načini da se to tako uradi i mislim da će, opet kažem, u zavisnosti od toga kakve su sada prilike u porodilištu, što ja od 2016. zaista nisam bila tamo pa ne znam, ali mislim da će ljudi tamo naći
način da izađu u susret i tim porodiljama koje su sada u 8. i 9. mesecu. Uh-huh. Možda ovo može da bude jedan dobar poziv njima da razmisle samo o toj odluci na koji način može da se sprovede, zato što je takođe jedan problem bio da žene koje su već imale supruge na porođaju, oni su već prošli ranije tu neophodnu obuku. Ja sam pitala to načelnika, on mi je rekao da to nije osnovna škola, pa kad se završi dovoljno je za ceo život, da je potrebno stalno da se prolaze te obuke, da i očevi znaju šta ih čeka. Tu možemo da se složimo da to zaista jeste neophodno, da ne bi bili smetnja. Da. Jel mislite možda, to je bilo i jedno od pitanja žena, zašto je obuka potrebna mom mužu, a nije meni koja se porađam i aktivno učestvujem u porođaju. Žena svakako mora da se porodi, pa mora bez obuke ili sa obukom. Da li bi možda bilo dobro rešenje da svi treba da prođu neku obuku pred sam porođaj, da to bude neka obaveza i ženama, da žene ne idu potpuno nespremne na porođaj, da li bi to možda smanjilo ovo akušersko nasilje o kome se sve više priča, jer bi žena znala šta može da očekuje, koja su njena prava na porođaju i bila bi potpuno spremna da može i možda da reaguje bolje u nekim situacijama. Tako, mislim da je neophodno da mama, ja nisam zbog svog trudničkog stanja koje je tada bilo jako rizično, nisam odlazila na obuku za trudnice i mislim da je moj strah zbog toga bio mnogo veći nego da jesam bila tamo i da sam čula od stručnih lica ono što me je zanimalo, da sam tada rešila pre odlaska u porođaju stalno neke dileme. Mislim da zaista mame treba ohrabriti da odu na tu obuku za trudnice kako bi znala šta ih donekle očekuje. Nikad ne možemo predvidjeti kakav će biti tog porođaja. Prosto desi se 1000 različitih situacija na koje ni lekari čak ne mogu da računaju, ali ono što je psihološki moment i ta hrabrost i ne znam kako to da definišem, ali svesnost da si ti tu da doneseš na svet novi život i da će zaista sve biti u redu i da si u sigurnim rukama i da si sama sebi u stvari najveća podrška i da je tvoja snaga u tvom telu dolazi zaista od stručnih lica, a tu podršku možete dobiti, odnosno to znanje možete dobiti na tim časovima obuke za porođaj. Tako da je jako bitno iz tog psihološkog aspekta da mame prisustvuju tim obukama. Bilo je više reakcija da očevi ne treba da prisustvuju porođaju, da neće doktori znati kome će pre da pomognu tokom porođaja, ali ja moram da pročitam jedan komentar, ja se nadam da se taj čitalac neće naljutiti što ću da ga pročitam, zato što mislim da može da bude podstrek stvarno svim očevima koji možda razmišljaju o tome, jer ovo nije nikakva obaveza. Niti očevi treba da gledaju na to kao obavezu, ali svi oni koji možda malo razmišljaju, možda će im ovo biti neki podstrek. Kaže, držao sam je za ruku i kvasio usne maramicom potopljenom u vodi, zajedno smo prošli kroz to iskustvo i neka sam je 5% olakšao, vredelo je. Nisam pao u nesvest, evo živi smo i zdravi i sve to u niškom porodilištu, a osoblje na visokom nivou. Podrška za sve očeve koji o tome razmišljaju. Ja bih voljela da nekako mi pokušamo da motivišemo te očeve koji razmišljaju, ne možemo da promenimo mišljenje onima koji su apsolutno protiv takve odluke, ali da možda motivišemo očeve zašto je bitno da budu u tom trenutku, u trenutku rađanja i u tom jednom stresnom trenutku i najranjivijem za njihovu ženu tu, da pokušamo nekako da ih motivišemo možda nekom porukom. Pa ja mislim da je najbolja poruka da porazgovaraju sa nekim ko je prisustvovao porođaju. Ja jesam, razgovarala sam sa očevima koji su bili u ranijim nekim godinama prisutni na porođaju i sva iskustva, ali zaista sva iskustva tih očeva su jako dirljiva pre svega. Oni su, svi nose jednu sa tolikom nežnošću i sa tolikom pozitivnom energijom oni pričaju o tom samom činu. Taj njihov moment da su zajedno stvorili taj život, novi život i da su bili prisutni prilikom prvog udisaja svog deteta je zaista, to je zaista neprocenjivo i oni svi kažu da je to neverovatno, neprocenjivo iskustvo. Čak sam razgovarala i sa ljudima koji su skakali iz padobrana i kažu da taj naboj adrenalina koji su osetili u porođajnoj sali prilikom prisustva porođaju svoje supruge ne može da se meri ni sa čim što su iskusili do tada u životu. Tako da je zaista iskustvo svih tata pozitivno i svako od nas sebe najbolje poznaje. I
mislim da očevi koji su na klackavici treba da se vode ovim dobrim praksama i dobrim iskustvima ovih očeva koji su prisustvali porođaju, a očevi koji su apsolutno protivi, koji misle da će im se desiti nešto loše, ne treba ih gurati, zaista utoniti, terati, jer svako od nas poznaje sebe najbolje i zna koje su njegove granice i šta može, a šta ne može. Poznajem odrasle ljude koji imaju po 40 i 50 godina i svaki put kad im se vadi krv padaju u nesvest. I zašto bismo onda takvu jednu osobu terali da prisustvuje porođaju? Nema razloga zaista. Mislim, ono što je važno meni da kažemo, pošto to su neki očevi sa kojima sam ja pričala, nisu znali, da oni nisu u sali na mesto lekara i babica. Naravno, znači, to neće videti ništa što... Neće videti ništa, oni su, bukvalno, pored uzglavlja. Da, mogu da budu bukvalno okrenuti njima leđima i da apsolutno ništa ne vide osim svoje. Da, apsolutno ništa ne vide, tako da, to je isto važno, to je veliki strah, da, jer oni misle da su sve vreme gledaju porođaj, da asistiraju porođaj, ali to je zaista i neprimereno i nije dozvoljeno, jer na tom mestu treba zaista da budu lekari i babice, kako bi beba što bezbednije i što bezbolnije došla na svet, a tate su tu zaista kao podrška mami. Da budu tu pored njenog uzglavlja, baš kao što je taj vaš čitalac rekao, da je pokvase usne, da je drže za ruku, da je daju hrabrost, da kad ona gubi energiju, da je, oni budu ta podrška. I ono što mislim da očevi iz filmova najviše imaju taj utisak da porođaj traje 100 godina, da je to čin koji tate ulaze u salu samo. Da. Oni nisu u pripremnom delu, zato što prosto u porodilištu trenutno nema uslova da tate budu u pripremnom delu, jer su po dve ili tri trudnice u jednoj sobi i mnoge žene se bune. Ne žele da, kad da nisam htjela da moj muž bude tu sa mnom, ja ne želim nikog drugog da vidim ovde. I onda osoba u porodilištu ima i sa tim problem, moramo i to da kažemo, da i to postoji. Oni ulaze samo u salu. Ali važno isto da kažemo da nije tačno da uđu samo da bi presekli pupčanu vrpcu, nego su tu kad krene aktivno, kao što je i rečeno iz GAKA, dakle kada porođaj aktivno krene, žena se odvozi u salu i od tog trenutka, tog aktivnog kretanja porođaja su očevi prisutni u porođajnoj sali. Nisu, dakle, ne gledaju porođaj, nego stoje pored uzglavlja, budu podrška mamama i to je jako važno da se naglasi da bi znali, eto, šta ih očekuje. Mislim da smo ovaj deo lepo pojasnili. Sad samo za kraj, šta bi još moglo, pored ovih lepih vesti koje jesmo pomenuli, istakli, šta bi još moglo da bude bolje organizovano, osim tih uslova, to još čekamo kada će ta konačno obećana rekonstrukcija, gde neke žene svaki nedelje nas pitaju kada će ta rekonstrukcija, na to trenutno ne možemo da utičemo, ali šta može još da bude bolje organizovano, jer mi možda možemo da dobijemo bolje uslove, ali ako u tim uslovima sve bude isto organizovano, onda nismo mnogo, ja mislim, odmakli od boljih uslova. Pa mislim da ono što treba da bude bolje, to važi za jednu i za drugu stranu, jeste povećana tolerancija sa obe strane. Mame treba da budu svesne gde odlaze i da su otišle tamo da donesu na svet jedan novi život. A mislim da i osoblje treba da... tamo zaista ima divnih ljudi. Ja sam se tamo susrela sa zaista divnim ljudima. Ali pojedine osoblje, odnosno pojedini ljudi koji rade u porodilištu, treba da budu svesni toga da su žene prilikom rađanja najranjivije. Da se njima ceo svet iz korena menja. Da su u nekom grčevitom strahu da li će umeti da budu najbolja verzija sebe za taj novi život koji donose. I to je nešto što se dešava u sekundi i na šta ne postoji nikakva priprema koja ćete pripremiti, da taj strah i iz ljubavi ti u sebi nekako, to nije prekidač, mi smo ljudska bića. Iz tog razloga mislim da u tim ranjivim momentima treba da budu, da osoblje treba da bude malo fleksibilnije i da budu i oni malo podrška tim ženama. Mnoge babice, mnoge sestre, mnogi lekari zaista jesu. Mene moj doktor, na primjer, držao za ruku kad sam rađala svoje prvo dete i to mi je jedno od najlepših iskustava u životu, zaista. Tako da ja bih voljela da svi lekari, sve babice, sve sestre budu takvi, da svi porođaji budu kao što je bio moj tada. A mame bih zaista zamolila da samo budu tolerantne i da budu smirene. Jer iz tog nekog
kao što sam rekla, grčevitog straha da budemo najbolja verzija sebe u tom momentu kada donosimo, kada radimo najvažniju stvar u svom životu, mi povlačimo poteze, ne mogu da kažem da su mame razmažene, možda ne ni hirovite, ali plahovito reagujemo. Zato što nam se tada neki okidači na stres mnogo lakše se aktiviraju i mnogo drugačije reagujemo nego što bismo u nekim normalnim drugačijim okolnostima. Tako da mislim da je ta tolerancija i svesnost sebe i svog tela i snage svog tela i tolerancija prema ljudima koji su tu da nam daju da postanemo roditelji, da nam omoguće da na što bezbolniji i što bezbedniji način dođemo do tog iskustva, da treba da imamo poštovanje prema njima. Nisu svi ljudi koji rade ovako loši, nisu svi bezobrazni, kao što mnogo puta čujemo, nije sve tamo toliko do njih, ima mnogo i do nas, ima mnogo toga što mi možemo kao pojedinci da promenimo, tako da eto, tolerancija na obe strane i razumevanje sa obe strane. Ja ću samo reći jedan podatak da na odeljenjima u GAK-u noću dežura po jedna sestra. Ta odeljenja su često puna. Zamislite sada, svako od nas treba da zamisli samog sebe da je uhvaćen u takvom klinču, u toj situaciji, da noću mora da ostane budan i odgovoran za 40 žena. Toliko kreveta ima na neonatologiji samo. A pored toga su, koliko ja znam, pretrpani birokratijom, tako da nekad od birokratije koja se od njih očekuje hitno papiri, brzo, apsolutno ne stignu da brinuju ženama, tako da ja mogu da se složim da je potrebno stvarno malo više. Da, tolerancije sa obe strane. I što se tiče tih boljih uslova, možemo i sami da obezbedimo bolje uslove, u smislu da budemo odgovorni prema toj klinici na kojoj ležimo, bar dok smo tamo. Da li možete da nam najavite da li nešto predstoji što se tiče udruženja, neki razgovori možda novi sa predstavnicima GAK-a, da li nešto imate u planu za naredni period? Mi smo dogovorili sastanak za septembar, pošto su krenuli njihovi odmori, tako da nismo uspeli da usaglasimo da bude prisutan i direktor i glavna sestra porodilišta, tako da smo taj razgovor dogovorili da bude u septembru mesecu, kada ćemo imati i više informacija šta će se dalje dešavati, ali ja iz onog neformalnog razgovora sa osobljem porodilišta shvatam da oni zaista imaju dobru volju da se nešto menja, ali da moramo da shvatimo da vrlo često mnogi stvari ne zavise samo od njih i od njihove dobre volje. Ništa, Marija, mnogo vam hvala na razgovoru. Hvala vama na pozivu. Vi ste gledali emisiju 15 minuta. Moje ime je Jovana Stojanović.